Evo, lepo, to je lepo. To je to lepo. A što ne bi sve bilo uredno kao što je ovde? Na stotine šetača gore. Kako beš ono? Uzbujao, nema si drugu rabotu. To će da kažu ponovo. Ali da vam pak iskreno kažem, baš me je briga zbog toga. Neka urede oni da ova deca uživaju. To je najvažnije. Ima li lepše od ovoga? Mama, tata, seka i bata.